To što je karantin u toku i što je u toku izolacija ne znači da treba ceo dan da ležimo u krevetu. Ćao ljudi, danas pričamo o tome šta raditi u karantinu i kako biti produktivan dok se oko tebe dešava smak sveta otprilike. I savjeti će vam dati osoba koja se ceo život priprema za ovo. I zaista koliko god da je stresna ova situacija i traumatična po mnoge, i pogotovo me brine recimo ono što će da usledi nakon svega ovoga i razne neke prognoze koje slušam, mislim, otprilike ništa pozitivnog nema kada je reč o dešavanjima u svetu. Ali s druge strane nešto što mi pruža mir i što mnogo utiče na to da se osjećam bolje jeste upravo karantin, jer sam osoba koja obožava da bude u kući. Inače smatram da je mnogo bitno biti sposoban da budeš sam sa sobom, i kad kažem sam sa sobom ne mislim samo na boravak u prostoriji, u kući, u domu, nego se to može odnositi i na odnose, i na partnerske veze, prijateljske odnose i sve ostalo. I što si manje u problemu ukoliko nemaš društvo, ukoliko nemaš internet, ukoliko nemaš neke druge distraktore, to znači da si ti u glavi, ja bar tako smatram, bolje sam sa sobom i da ćeš u ovakvim situacijama lakše izdržati i duže u odnosu na one druge koji imaju potrebu da beže od sebe. Tako da ovo je prilika da nešto promenimo kod sebe, ja bar tako gledam na to. Ovo ne mora biti nužno loša situacija, koliko god tako na prvi pogled izgledala. Mislim da je ovo divna prilika da svi malo poradimo na sebi, jer sad nemaš kud. Ne žuriš na posao, ne žuriš na faks, ne žuriš u školu, kakve god obaveze inače da imaš. I evo, zanima me koje ćemo sad izgovore da smislimo svi kolektivno. Šta će sad da bude razlog zbog kojeg ne radimo nešto. I zbog toga prva stvar koju želim da predložim i koja mislim da bi mnogima pomogla, jer se držimo onog mir oko tebe, mir u tebi. Meni lično ne može biti ni blizu mira u glavi ukoliko je haos oko mene. I mnogo utiče na mene to u kakvom sam prostoru. Smatram da je jako bitno da se prostor u kojem boravimo pročisti. Ne samo od prljavštine, prašine i stvari nalik tome, već i da se izbaci sve ono što dugo nismo koristili, sve što je polomljeno, oštećeno, što u nama budi negativne emocije. Sve ono što godinama bleji u fijokama, u ormaru, nije nošeno, nije korišćeno, ali mi to čuvamo jer eto, kao smo horderi. Da se uđe u ormar, da se sve ispretumba, da se naprave neke dobre kombinacije, višak odeće da se pokloni, proda, šalje dalje, jednostavno odstrani, da se zađe u svaku fijoku i da se jednostavno prostor u kojem ćemo biti danima i nedeljama, očigledno, dovede do jednog stanja koje će po nas pozitivno da utiče i bit će nam milina da boravimo u njemu i pomoći će nam da koliko toliko doživimo neki spokoj i neki mir u ovoj trenutnoj haotičnoj situaciji. To se ne odnosi samo na čišćenje prostora, zatrpanje desktop, verovatno, raznim ikonicama, ili ima 5000 slika u telefonu, nekih nebitnih, to sve može da leti, može da se organizuje sve, bukvalno da se sve pročisti i da se prodiše konačno. Sledeće, vežbanje. I znam da će većina da gasi video u ovom trenutku ili kao, a ne, ja mogu sad da vežbam, a što ne možeš? Znači, to što ne rade teretane nije nikakav izgovor, pogotovo je ženama potpuno bespotrebno, može da se vežba i u kući. Imala sam neke pokušaje odlazaka u teretanu i nikad se nisu slavno završili, jer ne volim teretanu, jednostavno ne volim. Ne zanima me kakve sprave može da mi pruži, nisam zadovoljna, jednostavno, znači ne volim da idem tamo. I uvek vežbam kod kuće. Kad vežbam, možda jednog dana, ako mi neke sprave budu potrebne da aktiviram određenu grupu mišića, budem išla, ali najviše volim da vežbam kod kuće. I to sam vežbala kod kuće i kad nisam imala pribor koji je potreban za vežbanje. Znači, izgovori tipa, nemam tegove, nemam one trake, nemam gume za vežbanje, nikakve sprave. Vežbat ću kad kupim steper, onaj mali, ili traku za trčanje, ili bajs, ne. Težina našeg tela je sasvim dovoljna za mnoge vežbe i nisu ti potrebni nikakvi tegovi ni za noge, ni za ruke, ni za šta. A ukoliko ga silno želiš, uzmi flašu od liter i po napunih vodom i imaš teg. Tako da, mislim,
ovo je divna prilika da se neke nove navike steknu. Psiholozi kažu da je za usvajanje navike potreban 21 dan. Da je potrebno 21 dan da ti ponavljaš tu radnju kako bi ti ona prešla u naviku, tako da ovo je divna prilika, mislim, počni da vežbaš sutra i narednih 20 dana i eto. Jer nam je mnogo lakše da sada to stvorimo kada smo svaki dan po ceo dan u kući, većina nas, nego kada se sve ovo završi, da mi u istom onom haosu, čak i još većem, jer nas nakon ovog čeka još veći haos, mi počinjemo s nekim novim stvarima, tako da zašto se ne bi poštedeli te muke i nešto korisno počeli da radimo sada. Ako nekog ne radi to, ljudi, meditacija, vežbe disanja, joga, istezanje samo na kraju krajeva. Svaki dan se samo pola sata uzmi i steži se, bit će ti bolje, tako da, eto, to je moj savjet. Sljedeće, knjige. Znam da ima dosta ljudi koji ne vole da čitaju ili čitaju sporo, pa ih to nervira i jednostavno nisu naviknuti ili nisu se odvikli. Uz pomoć naše divne tehnologije koje možemo da zahvalimo za to što sad kad čitam nešto što je duže od ovog unervozim se ispod zona sam get to the point, ali čitanje, ako ne to podcasts ili filmovi, dokumentarci, serije koje nisu tu samo da bi se trošilo vreme. Na tom internetu ima toliko korisnih stvari, čak i na tom Instagramu. Znači ne mora da se gleda neko golo dupe ili tako nešto. Može da se nađe na Instagramu isto mnogo dobrih stvari koje će te motivisati, koje će te inspirisati, u kojima ćeš nešto da naučiš, da pročitaš nešto. Ok, gledaj filmove, serije, predlažem recimo da se onda uzme i odgleda neki kultni film, da se odgleda recimo 10 najbolje ocenjenih filmova, mada to ima nekih filmova koji meni uopšte nisu dobri, ali dobro. Naučna fantastika koju ja baš ne volim uvek ima previsoku ocenu, što nije merilo, ali 10 kultnih filmova uzmi i odgledaj ako već želiš nešto da gledaš i da onda sledeći put u nekom razgovoru možeš da učestvuješ, a da se ne sramotiš, na primer, ili da se nađe online neka knjiga, ili da se sluša podcast ili gleda serija zasnovana na nekom istinitom događaju. Tako nešto, da se malo uloži u znanje, informisanost, šta god. Osim toga, postoje mnogi online kursevi u koje možemo da se uključimo. Većina je već čula, znači predstave mogu da se prate online, mnogi muzeji, neki muzeji, neke galerije mogu da se obilaze online. Sledeća stvar je stvaranje novog hobija ili buđenje starog. Svi mi imamo neka interesovanja, ako izuzmemo posao ili ono što učimo u tom trenutku, studiramo, šta god. Ili lepo crtaš, ili lepo pišeš, ili uživaš da radiš sa biljkama, sa zemljom. To sam ja još prvi dan ili drugi dan karantina počela da radim. Sađenje biljaka. I to je malo penzionerski, da, ali pošto sam ja postala penzionerka, razumite me, uživaš da pomažeš drugima, idi volontiraj, šta god da je, sigurno da nešto postoji. Ako nije spoznato još uvek šta je to, počneš redom, radiš jednu po jednu stvar pa vidiš šta ti prija, šta ti ne prija, ali stvaranje novog hobija smatram da je inače jako zdravo i mislim da bi svaka osoba trebalo da ima zbog nje prvenstveno i njenog spokoja i mentalnog zdravlja u tom haotičnom svakodnevnom životu neki hobi. Nešto što će da se radi i bukvalno će stati vreme kada se to radi i nešto što će biti samo tvoje vreme kada ćeš da se isključiš. Može ti to biti od koristi, znaš, možda toliko nabuđiš taj hobi da ti jednog dana na kraju kraja postane posao. Šta god da te zanima sa strane, uzmi bar, pa ako ne možeš to u ovom trenutku da radiš, ti čitaj o tome, ti se raspituj o tome, informiši se. Pa kad se ova gungula završi, onda možeš da se baciš na posao. Sledeće, zapisala sam, pošto mi mozak trokira, što bi rekao Aisni Grutin, rad na sebi. Ovo bi možda trebalo i da stoji prvo na spisku. Ovo je divna prilika da se radi na sebi, ovo je divna prilika da se uči neki jezik, da na internetu nađemo neke stvari koje će da nas motivišu, da napraviš svoj vision board, da odgledaš neki motivišući film, da napraviš neki plan za svoj život u narednih nekoliko meseci. Recimo, vision board je odlična stvar, pogotovo kad si kod kuće po ceo dan. Dakle, ko nije na početku godine može to, na primjer, da radi sad. Pretpostavljam da je momcima to cringy.
devojke će to pre da rade, žene, curice, kako god. Bilo bi zaista dobro svoje ciljeve, svoje planove dobro osmisliti. Ovo je period kada možemo da razmišljamo malo o sebi, da vršimo neku introspekciju, da vidiš šta želiš, šta ne želiš, kako želiš da ti se završi ova godina, pošto je samo na tebi i životnim okolnostima, kao što možemo da vidimo, ali, ok, na ovo drugo ne može da se utiče, na ovo prvo može, da vidiš kako će ti završi ova godina. Ok, počela je malo tragično, ipak, nije to kraj, toliko stvari može da se desi do kraja ove godine i u narednim, tako da, ovo je period u kojem možemo da malo razmislimo o tome, da stavimo svoje planove na papir, svoje ciljeve, a da ih se onda pridržavamo, da se napravi taj vision board, da se polepe fotografije ili nacrtaju ili ispišu neki tvoji ciljevi, šta želiš ti od sebe u svom narednom periodu, šta želiš da menjaš kod sebe, šta želiš da ostane, šta želiš da unaprediš, jer to je poenta svega, da se menjaš i da napreduješ. Tragičan je onaj čovjek koji se ne menja. Sljedeće je ishrana, da se malo pripazi kako se jede ili da se uči kuvati, jer dosta mladih ljudi ne znam da kuva, uključujući i mene, nisam neka profi kuvarica. U poslednje vreme učim jer zaista želim i to da savladam. Ovo mi je divna prilika, kao i mnogima, verujem, da nešto novo probaš, da pripaziš šta jedeš, da se malo organizuješ i kada je o tome reč. I naravno nešto što uvek može dobro doći u ovakvim situacijama, a to je da napraviš sebi ugođaj. Napuni kadu. Ako nemaš kadu, ti se onda namaži nekim čudima, stavi na facu neke maske, gline, stavi na kosu neka čuda. Napravi ono svoj pamper day gdje ćeš sebi da udovoljiš. Već tako cijel dan da misliš samo na sebe, baš te briga, ima da se masiraš, ima da se mažaš ovim i onim, da se neguješ, da gledaš, radiš šta te volje. Uzmi jedan dan ili dva kada ćeš da radiš samo to i kad će te boli uvo za to šta se dešava napolju, šta kaže ovaj, šta kaže onaj. Isključi sve što te brine, isključi sve što u tebi budi bilo što negativno i odvoji vreme za sebe. Ponavljam, ipak mi biramo kako ćemo leći u krevet, kako ćemo se probuditi, šta ćemo raditi u toku tog dana kad smo već zarobljeni, koliko ćemo pametne odluke da donosimo, koliko ćemo pametno da trošimo te dane i jednostavno koliko ćemo biti odgovorni, što prema drugima, što prema sebi. Tako da, eto, šta da kažem, budite kod kuće, budite odgovorni i ne dozvolite opet da se umešaju izgovori i lenjost. To je bilo to. Hvala što ste gledali video i vidimo se u sljedećem. Mua!